Evo, naš gost je Dino Radončić, košarkaš. Dino, kada si stigao iz Španije u Zrenjanin i kako se osjećaš ovdje? Na odmoru sam već 2 nedelje, što mi jako prija posle 9 mjeseci u Španiji, konstantnog rada i sve sa ovo sa koronom, tako da mi jako prija malo sapustim. U poslednjoj sezoni si igrao za Gipuzkovu iz San Sebastijana, ekipa je ispala, ali ovo je bila odlična sezona za tebe, igrao si zaista fantastično. Da, meni je trebala jedna ovakva sezona, ekipa je tek bila upala u prvu ligu, bila je sjajna pozicija za mene da me pozajme i da tamo nastavim neki moj rast, neki napredak mladog igrača, tako da mislim da smo izabrali zaista dobru opciju, pošto sam na kraju sezonu završio, što je najbitnije, s 28 minuta u proseku, što je na 36 utakmica jako velik broj i stvarno mi je jako dobro došlo. Da premotamo malo film unazad, ti si u poslednjih nekoliko godina promenio 5 klubova, a nekako si u San Sebastijanu eksplodirao baš u godini korone. Tako je, promenio sam 5 ekipa za 3 godine, što nije nešto čime se ponosim, ne bih volio u karijeri da bude neko ko jako puno menja, ali da bi našao pravi put, pogotovo kao Balkanac u španskoj ligi, nije jako lako. Mnogo malo njih se probilo, tako da moram da vratim vreme i da znam da ću biti sad ovde sa tobom pričati posle odlične sezone, mislim da bi opet uradio isto, tako da prošao sam neki najteži put na koji sam veoma ponosan i mislim da me to mnogo ojačalo. Šta je presudilo ove sezone? Nije bilo publike, trener ti je dao odrešene ruke, pretpostavljeno s obzirom da je Gipuzkoa bila, da kažem, već unapred otpisana ekipa i pokušavali su na sve načine da se izvade, da ne ispadnu iz elitnog španskog ranga. Pa na početku ni ludilo nisam mislio da će imati ovako dobru sezonu. Mislio sam da će imati neku ok, korektnu sezonu gde ću da napravim neki uspeh i da nastavim dalje. Ali stvarno sam imao nevjerojatnu sezonu, bio sam u top 5 mladih igrača. Statistično sam čak bio i najbolji, ali zbog jednih ili drugih razloga nisam dobio tu nagradu. Dobio sam nagradu kao igrač koji je najviše napredovao, čime se ponosim jer znam koliko sam radio za to i koliko sam se mučio svih ovih godina. I stvarno u San Sebastijanu sam imao pravu situaciju, ne što se tiče kluba, jer je klub koji ima dosta mali budžet, čak najmanji u Španiji je imao ove sezone. Klub koji se sudski izborio da igra ACB ligu i onda smo bili trn u oku celoj ligi, tako da posle svega toga mislim da sa svim tim pritiskom i sa svime čime smo mi igrali, mislim da kao ovo što sam odradio nije moglo bolje, tako da sam veoma ponosan na to i na sve što mi se desilo, jel te, da ti trener dao odrešene ruke, da predsednik i direktor sportski veruju u tebe u jednom španskom klubu, mislim da je to zaista bilo izuzetno. Naš Zrenjaninac, fudbaler Darko Kovačević, je takođe ostavio jako veliki trag u San Sebastijanu. Kako oni tamo reaguju na pomen njegovog imena? Pa, Darko je veliko ime tamo. On je isto prijatelj mog oca, ja ga isto poznajem i samim tim sam bio ponosno da kažem da sam iz istog grada kao i on. Imao sam par saigrača koji su iz San Sebastijana, koji su rasli uz Real Sociedad i čim sam ih spomenuo, odnosno znali ko je i sve imaju najlepše reči za njega. Kakvi su planovi ovog leta? Pa trenutno odmaram. Plan je da se ide u Ameriku negde jula, da se tamo odradi par treninga s 3-4 ekipe, da napredujem isto malo tamo individualno kao i fizički, jer sam dosta velik napredak napravio ove sezone i želja mi je da se tamo spremim za negde sredinu augusta kada počinje već sezona, koji ne znam gde ću biti trenutno. Da li bi voleo nekoj budućnosti igraš u NBA-u ili kao na primer Dončić, tvoj nekadašnji saigrač iz mlađe kategorije Reala i prvog tima kasnije? Pa naravno da bi voleo, to je san svakog klinca koji počinje, ali kako godine idu shvatiš da nekako želiš da igraš na nekom tvom maksimalnom nivou koji tvoj potencijal može da uradi i mislim da kad bi se pogledalo gledalo za 10 godina i rekao sam sebi dao si 150% gde god ja bio, da li NBA, da li Euroliga, Eurocup. Mislim da je to meni trenutno najbitnije. Mislim da bi mogao da dođem do tamo, zašto da ne. Pokazao sam u španskoj ligi, koja je jedna od najjačih liga, da mogu da igram izuzetno dobro. Bio sam u top 20 igrača indeksno ove godine, tako da ništa nije nemoguće. Želim da nastavim da radim kao lud i da mi to sve dođe. Trenutno imaš 22 godine, a profesionalni košarkaš si praktično već 6-7 godina.
Kako to izgleda za nekog ko je veoma mlad? Pa je, debitovao sam sa 16 i to prva oficijalna utakmica mi je bila protiv Boston Celticsa, tako da možda zamisliš kako je sve to počelo. Mlad vidiš šta sve treba da uradiš da bi ne samo došao do tog vrha, to je u stvari najlakše, nego da se održiš tamo. Mnogo je igrača, mnogo je gladnih vukova, svaki godine neko novi dođe i jednostavno moraš da shvatiš da ili si predan 100% svom poslu, što se tiče svega, hrane, treninga, neke dedikacije, gledanja videa i svih tih ostalih stvari, inače ne možeš da budeš tamo. Sa Real Madridom si osvojio Euroligu i prvenstvo Španije, sa reprezentacijom Crne Gore si igrao na evropskom i svetskom prvenstvu. Kakvi su dalje planovi? Pa što se tiče reprezentacije, mislim da je prošao jedan naš ciklus gde je bilo dosta starih igrača i mislim da trenutno će biti dosta mladih. Ima dosta talentovanih, Crna Gora je veoma mala država, tako da sa svime što uradimo uvek smo zaista ponosni. Ja sam isto ponosan da brani te boje, pošto mi je otac iz Crne Gore i nekako se jako lepo osjećam u tom dresu i nadam se da ću moći još 10-15 godina da igram za reprezentaciju. To je nešto što bih voleo, tako da to su neki planovi. S obzirom da sa 22 godine imaš zaista ogromno iskustvo, da li se desi nekada pred utakmicu imaš trem? Pa desi se, naravno, pogotovo kad sam bio mlad. Bila je utakmica, na primjer, prva utakmica protiv Grčke na svetskom prvenstvu, gde sam trebao da igram protiv MVP-a NBA lige, Antetokounmpa, gde je pred utakmicu bilo katastrofa i kad sam izašao na teren bilo je katastrofa, ali mislim da su to sve stvari s koje čovjek uči. Neki su specijalni, nemaju tu taj pressing, ja sam ga imao dok nekako nisam dobio neko iskustvo sa kojim sad više nemam, jednostavno izađem na teren i pokažem najbolje od sebe. Svakodnevni treninzi su ti postali rutina i posao već pre dosta godina. Da li te nekada možda mrzi da treniraš? Pa naravno, dođe moment, pogotovo negde kad je već prošlo 6-7 meseci sezone, da ti putuješ, igraš, treniraš, više ne znaš ni u kom si avionu, gradu, vozu, autobusu i jednostavno dođe moment da dođeš na trening i nije ti ni do čega, ali baš u tom momentu je najbitnije da nađeš neku motivaciju da izguraš eto tih 9 meseci da bi sada tu uživao kao što ja radim na odmoru i mislim da svaki sportista je jednostavno privilegovan da radi što hoće i mislim da ne bi trebali da se žalimo puno, iako je veoma teško naravno kao i sve, inače da lako svi bi radili, ali mislim da je jednostavno nešto gde mi uživamo i gde se nalazimo. Igrao si za nekoliko klubova u Španiji, u Barceloni, u Madridu, na Tenerifama, San Sebastianu, Mursiji, Burgosu i tako dalje. Video si celu zemlju. Gde se najbolje osjećaš tamo? Koji deo je? Pa najlepše mi je bilo tih 4 godine u Madridu. Ja sam nekako, nisam neko kome je jako bitno da ima more tamo gde živi, iako je zaista lepo, ali nekako mi je najlepše bilo u Madridu. Mislim da je Madrid nevjerovatan grad, jako svestran, velik. Ali da moram da biram sad jedan grad u celoj Španiji, ne samo gde sam živeo, izabrao bi Valenciju, pošto je na moru, je stalno lepo vreme, ljudi su nekako veoma srećni i zadovoljni tamo i jednostavno grad je nenormalno lepo. Svaki slobodan moment koristiš da skokneš do Zrenjanina. Često te sretnem na Bagljašu sa istim društvom kao i pre 5, 7 ili 8 godina. Nisi se promenio u tom smislu, ostao si isti Dino, ali tako? Nisam nikada, čak i kada sam, eto da kažem, bio na nekom najvećem vrhu, a tek ću biti, imam osjećaj, a to je bio tada Real Madrid i ta Euroliga, mislim da je to nešto što me krasi, što se nikad nisam promenio, što mislim da se nikad nisam promenio, ljudi kao ljudi, svi će govoriti jednu stvar ili drugu, ja na kraju krajeva znam ko sam, znam šta sam uradio da bi bio tamo gore i mislim da to niko ne može da mi oduzme. Kao što si ti rekao već preko 7 godina, me vidiš s istim društvom i to su neki moji drugari od detinjstva i mislim da to nikad ne bi trebalo da se promeni, jer skromnost je jedna velika vrlina. Mislim da isto treba znati nekad kako sve to korigovati, ali mislim da je to jako bitno, mislim da me zato ljudi vole i pogotovo, kao što si rekao, na mom Bagljašu gde me zaista poštuju i vole, pošto sam milion puta i humanitarno radio tamo i uvek sam pokušao nekako da doprinesem mom kraju i da ga u najboljem svetlu predstavim. Sad smo popravili isto jedan koš tamo na koji sam isto veoma ponosan i kad vidim klince kao ja nekada kad sam igrao, zaista mi puno znači.
rođen si u Nemačkoj gde je tvoj otac igrao rukomet u Bundesligi, trenutno živiš u Španiji, nastupaš za reprezentaciju Crne Gore, odakle je tvoj otac i gde imaš rodbinu, ali Zrenjanin ipak gde si odrastao ima neko posebno mesto u tvom srcu. Naravno, ja sam, ja uvek kažem da sam ja svetski čovjek, jer eto, rođen sam u Nemačkoj, pa sam živio u Španiji, pa smo se vratili za Srbiju, pa sam opet otišao za Španiju, video sam ceo svet i mislim da negde god da odem uvek ću se vraćati ovde, ne. Neki mi drugari kažu kao, pa šta ćeš ovde, ovde je jako dosadno, zašto ne ideš u Beograd, Novi Sad? Ali jednostavno, tamo se ne osjećam kao ovde, znaš, jednostavno osjećam kad nešto nije moje i onda ovde jednostavno najviše uživam da popijem kafu ujutru s drugarima, da se ispričamo, da odem na trening, jer na kraju krajeva moram održavati formu, da posle ručam kući, što me najviše fali, kod moje mame, kod babi, dede. Tako da je to stvarno nešto najlepše što mi se dešava tokom sezone, jer sam jako mlad otišao od kuće i nekako mi najviše fali to da budem kući. Dino, hvala ti i puno sreće dalje u karijeri. Ništa, hvala vama što me uvijek lepo primite i nadam se da ćemo raditi još milijun ovakvih intervjua. Hvala još.